malo drukčija Crvenkapa. I kad je Crvenkapa stigla, Vuk je ležao u bakinom krevetu. Au, a šta će ti tolike oči, reče Crvenkapa. Da te bolje vidim, reče Vuk. Ej, deco, dede nešto da mi učinite. Jel baš moramo da odnesete ovo malo hrane do bakine kuće? Silno. Baka nam uvek da kolača. Zbogom moj kapero. Zdravo, klinci, šta vam je u korpi? Razne poslastice za našu baku. Hvala. Znaš, ovo mi nešto liči na priču iz knjige. Tačno, isto ona priča. Znači, baka je u opasnosti. Ovo? Koja je bakina kuća? Bako, Bako. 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 Bakina kuća je sledeća. Bako, uđite. Dobro je, nismo zakasnili. Bako, čitaj nam neku bajku. Važi, bila jednom jedna devojčica i zvala se Crvenkapa. Jednog dana njena mama joj reče: sada se pripremimo za Vuka. Koja li je bakina kuća? Bako! Bako! Mora da je prijem kod bake. Samo da paze na vatru. Ako puše... Evo ga. Zar nije divna priča, deco, a? Bako! Napred! Šta je? Da nisi bolesna? Mali poremećaj u ishrani, samo to. Jel dugo traje? Prilično. Ej, kaži jao. Jao! Kolike su ti oči, Bako? A tek nos koliki ti je? A tek zubi, bako. Prvi sprat baka Detlići. Detlići? Šta izvolite? Jel dobra proja s kajmakom? Naravno, ovde se hrane sve kamiondžije. Jeli? Sad smo ga se sigurno oslobodili. Nepažljivo rukovanje šibicama prouzrokuje štetu. Daljina 4000. Spreman za paljbu. Sad. Projektili.
koliki ti je nos, a tek zubi koliki su. Vuk. Kraj priče nije baš kao u knjizi.